Uzeo tamo od njih isto malo piletina. Ajde uzmi malo deneš. Što? Ja ceo dan, ja sam dve plazmice ponosila. Što? Sad ti ja govorim, meni nemoj samo ti praviš pritisak. Ostalo... Ne znam kako je, kako to da njoj šalju stvari, nije mjesto, kako to da su se njoj javili oni, kako to da oni s njom komunicu. Pa eto, ja koliko čuli, kako je to moguće? Svi bili protiv vas, brat tvoj, njina pa, majka. Pa svi nisu bili i sad se odjednom kao čuli s njom. Da ona bude bolje od mene, ne znam za... To sumnjam ja u to, nije to meni. Ne brni ti za... Baš mi je čudno da toliko gledaju mene, na mene gledaju gore nego na nju što su gledali u tom trenutku i da ovakve stvari se dešavaju. A mnogo stvari, mnogo gore vam je veza bila, da čime te to sramotim, ja mislim da te ona mnogo više sramotila, da si mnogo više para izgubio zbog nje nego zbog mene. Ne, tako sam da ja izgubio para, što sam izgubio para? Trojku dok si bio sramotila. Sada ona meni govori da sam ja izgubio para. A dobro, ona to tako priča, ali ja ne znam, stvarno da si ti toliko baš bio i lupa ovde, ja mislim da ovde u trojici vi niste imali vrata, samo ste imali ulaz na vrata i to je to. E, tako da... Tvoji pričaju da je naša veza mnogo gora nego vaša u tom trenutku što je bila i da se tvoj brat srami tebe zbog mene. Ma, ja mislim da srami, bez njega mene. Da apsolutno nema razloga jer i ti si video kakva sam i ti si valjda dokazao, ja sam ti valjda dokazala i valjda si ti osjetio kakva sam i koliko te volim. Tako da ako ti to ne kažeš, ako to drugi ne znaju, ja neću to da pričam. Ja sam to rekao. Da dokazujem sebe ka tebi. Ali ja sam to rekao, ali nisam rekao da ti mene ne voliš. Neko sporava ko hoće. Jesam ja rekao da ti mene ne voliš, Milute? A? Jesam rekao to? Pa veličaš i dalje tu, tamo, ljubav. A bila je ta, to je bilo dobro, nekad. Ali ovu nema je, ovu ne postoji, ti u tvojom izlaganju ne postoji. Zašto ali mi smo govorili o toj temi, Milice, nismo govorili o nama. Pa, ja sam tebe svaki put zaštitio kad su neke stvari, nego ti mene ne slušaš uopšte. Slušala sam te ja dobro, zato pa šta? Što kažem. Ti sebe nisi slušao. Kad je spomenut naš, on, pa jeste, Milica je tu gora, Milica tu... Ne, u nekim segmentima... Uvijek ti imaš da kaš Milica kao... Pa ne pravi o sebe šou. Ali nema veze, nemoj ja ću da čutim. Ne. Rekla sam ti. Ne, te. Ja ovdje pred ovim ljudima, pred novinarima, da ustam i da kažem kako ja tebe volim i kako ja tvoju, kako ti dokazujem ljubav, neću. Kad ti ne umeš moju ljubav prema tebi da predstaviš... Ja ne umijem, pa ja sam rekao da me voliš, Milice. Ko je rekao da naša ljubav je evidentna? Nije ljubav samo da nekog voli. Pa naša ljubav je evidentna, šta treba da uradim da se tučem sa djevojkom zbog toga što ti je rekla nešto loše? Niko nije to je rekao žena. Da trebaš da se sad radim ja s njom sad. Niko nije rekao da trebaš da se tučeš, nemoj odmah da navodiš na to pa da ja budem kriva zbog toga što si ti rekao. Ne, ti si primetio da sam ja kriva sad i za to što ti izgovaraš. Ne. Tako da, niti me interesuje, niti me boli kurac. Ne, nisi kriva, uživaj. Je li evidentno da sam ja s tobom u odnosu? Ne viči da ti glavu ne skinem s ramena. Dobro, je li evidentno i očigledno da smo mi zajedno? Evidentno. E, je li to očigledno? I mi se ne vo... Pa zašto smo mi zajedno? To je očigledno, mi smo da, zajedno, okay, nisam s njom, no s tobom. Okej, volimo se, ali ti, na primjer, volimo se, to je dovoljno. Mislim, kažeš, poštujemo, ti jedno poštovanje spomenula nisi. Kažem, šta? Mina je meni lupala šake, ali me kao poslušala. Ne. Kao sluša mi Milica, ali kao Mina poslušala. Pa dobro, toliko... pričam da me ona sluša isto, bre, da me slušala, jebemo materu priču. Super, ti si meni danas ono rekla, pa mene to ne brine jer me boli kurac, ja vjerujem, se, meni je. Veruj mi da sad ovdje sa vama dvom ulazim u rasprave. No, sa mnom? Da te ispravim i tebi i nju nekim stvarima, ali zaista... Ispravljaj kog hoćeš, ja nisam tu tebe da ponizim, ženo Božja, pored nje. Možeš da, ćeš da, ako ti imaš ćeš s njom da pričaš glasnije, izvoli, idi nije, tamo nego, nisam priča glasnije. Ja, to ja te nisam sedim tu ovdje. No, nisam vidio sam. Ja, nisam ja tu da tebe ponizim, između tebi nije da tebe ponižavam. Milice, ja, ti, ona govori, ti se brani od nje. U smislu, ne verbalno, nemoj da se vrizaš, nego samo odbrani se, nemoj da te poljulja to kad ti kaže da ne kupaš ti tepa. Mene to ne može da poljulja, zato je nisam ništa ni odgovarila. Mogu da je odgovorim, mogu da je kažem sve i svašta, bez vređanja, mogu da je kažem činjenice koje jesu. Ali činjenice ponekad jako bole, razumeš? E, tako da ti kažem, ako... U stvari neću ništa pričati. Pričaj šta misliš, radi šta hoćeš i to je to. A ja ne radim ništa. To je to. Pričaj šta hoćeš i pričaj kako misliš. Pričaj kako misliš. Tebi je smiješno kada ona spomene nešto, tebi to u tebe da ne poljuba emocija. Jel imaš nevenu upaljač? Nisam rekao za to, Milica.
Nisam rekao za to, nego na porodicu, tipa kad je vojnula, ja sam tu ne, odmah... Ne, nego sve pre reklama kad ti je prišla, kad je rekla mogu ja tebi nešto, nije. Da si rekao nemoj emociju, ovo ono ne, i, ne, i nabio ne. Si su facu, mislim, kao prišla nisam, si... Nisam, nego možda da me... Ti, bo... a hoćeš tiše ti da pričaš? A nisam, nije a to, jer čekaj me, ne znaš ti bolje šta je od mene. Nasmio si se, prvo si zaplakao, pa se nasmio. Ne, nego da ti rekao da, dobro, ovo je sad situacija zato što je novo, i sad čekalo me najavu. I onda me sad iznenadilo. I ovo se više neće ponoviti. A znao se da će da dođe. A dobro, kad dođe malo neobičan moment, kad ne vidiš nekoga toliko dugo, onda ti je neobično, nema emocije. Kad bi imao za mene tako opravdanje, joj. Za tebe imamo opravdanje, evo. Imao bi opravdanje. Ništa te nisam... Ne, da se meni ovako ništa, ajde, imao bi opravdanje. Nemoj ti. Okej, sad ljubavim. Nasure. Ja i tekako, meni je dovoljno 15 minuta osobu da skeniram i da vidim neke stvari. A ko ti to učio drugi kako da pišeš, da je pomenješ i to? Ko ti učio to? Niko mi nije naučio iz konteksta, oni su meni na intervju u Ares spomenuli Minu Vrbaški. I rekli su, priča, neko je naučio preko koga si ušla i to? Ja, da. Preko koga sam ušla, ja sam tebi sve ispričao. Preko koga sam ušla, meni niko Vrbaški, Minu Vrbaški nije spomenuo, niti tebe, niti bilo kog učesnika u zadruzi nije spomenuo. Pitala sam bila samo da uđem i to je to. Niko, ni jednog učesnika mi niko nije spomenuo. Meni su na intervju, baš mi je žena ovdje postavljala pitanje i ja vrlo dobro znam šta mi je postavljeno. I to je, taj video je sječen ovamo tamo i izvučeno iz konteksta. Samo šta neću dosta mi o tome da pričam, boli me kurac, iskreno da ti kažem. Dovoljno mi je da skendram, nisam glupa, nisam luda. Ali pravit ću se da sam glupa, eto. Čutaću i ono što bi rekla. I što se tiče nje, i što se tiče tebe. Glupa nisam. Pravit ću se glupa, mislim da je to najbolje. Ali to da misli da mene neko možda ponizi i slično, ne, ne može. Jer mene nisu nemoj mnogo, mnogo veći ljudi neke. Mogli da ponize, pa neće ni. Mina Vrbaški koja ima mnogo gore postupu u životu nego ja. Pa dalje dobro, da li nije mene to ne interesuje. Nemoj samo da se... Da se ođe... Odramiš da praviš histeriju, da vrištiš da to, da se ljudi koriste to. Malo mi je bilo samo ono, jeste mi je bilo malo teže to, mislim, ne teže zato što ja nju volim i da sjećam još mnogo. Mi je bilo, eto, i ovo se desilo i to je to. Super. Da mi bude teško neko ko prvo ne volim ga, prvo ko me izde u životu, da mi bude teško. Pa što ima da mi bude... Ko je rekao da volim ja nekog? Ja sam rekla zbog nekog kog ne voliš, ne može da ti bude teško. A pritom, pored svega toga što ne voliš, ta osoba te je izdala u nekom... I meni da bude, meni ne može zbog takve osobe da bude teško. Pa da li ti je okej, da li nije, ne interesuje me iskreno da ti kažem. Ali večeras je vaše večer, vi pričete, a ja ću... Nije mi teško u evolutivnom smislu. U bilo kom smislu ne može da bude teško. Nije mi teško, nego mi je malo neobično, mi je zato što se samo... I to se desilo sad, u trenutku. Nema problema. Taj prvi trenutak, ostalo ništa. Nema problema. Ti si se udubio, jedno pitanje ti postavio, ti si prepričao Boga Oca. A obrazlažem tebi da ne, da ne bi bilo da ja loše meni, nešto. Meni može sa strane. To jedno pitanje, ne treba jasno ni glasan odgovor da dam, da, ne. 15 minuta traje. Pa tako se ne odgovara na pitanje, kada ti što misliš? Aha. On mi je postavio pitanje gdje ima da se priča dosta u tome. Ti si valjda meni pričao kako treba se odgovara. Pa koliko sam ja tebi 7 mjeseci pričam o tome? Kako treba da se odgovara kad me nešto ne interesuje. A Milice, o... da. Đole! Đole, dođi čas.